Neki igriju kviz. Kviz. Sa rajskim drvetom. Pa dobro, čuli se. E, pa dobro. Dragi zadrugari, prošlo je već par dana od kad su se Filip i Aleks uselili u zadrugu. Imali su dovoljno vremena da vas sve upoznaju i sada je vreme da čujemo mišljenje njih dvoje o svakom od vas ponaosob. Filipe, Aleks, budite iskreni i otvoreni jer u suprotnom ovo izlaganje nema nikakvog smisla. Važno je da svim zadrugarima kažete u lice šta zaista mislite o njima i kako bi ova igra bila fair i korektna. Pozdrav veliki šef! Samo minut, ja ću doći. Dobro, okej. Okay. A gde ćete vi? Da se pripremimo da se psihično... Misle, razumem. Gde su stigli? Ne, ne, pa ajde ovaj... Ne, ne, recite šta je moja obaveza. Dame imaju prednost, pa ovu stranu možda krenete. Komentarište dok ne stigne ovo. Da, komentarište od mene, ajde. Vođa, ako je potrebno da odem do drveta, da pozovem, ja hoću. Evo, stižu, okej. Okay. Stižu. E, dobro, u redu je. Zahvaljujem. Hvala vam na zalaganju. Hvala, gospođo Karan, što ste me pozvali. Čujemo se, Filipe! Znači, Filip će prvi, jel? Ja, ću. Ajde. Kenja mi se. Dakle, Filip i Aleks moraju da kažu svoje mišljenje o svakom ponaosob. To je veliki šef odredio, naredio. Ovo ja prvi, Kenja mi se. Da. Ajde, sam se non stop se. Ajde, izvolite. Ajde, poću. Tu su svi, ajde. Lepi Mića. E, Lepi Mića, zovite ga. Evo ga. Lepi Miće je imao treća košta. Ja sam se divno što je sam se javim, ja moram već, sam se javim. Okej. Okay. Tako da mi. Šta je tema? Ja tema je da Filip i Aleks o svakom ponaosob iznesu svoje mišljenje. Evo ja sam samo, znači, došao sam se šolje, ja sam tu desno sam. Okej. Okay. Hoćete da se smirite već jednom na mišljenju da bi trebali da krenemo polako, ajde. Se nado su, Ade. Da, očekivala sam ovako nešto i naravno svi to treba da prođu, jel te? Pa ništa, ja nemam mišljenja o dotičnoj. Neko mišljenje, nema pojma. Znači, djevojka nije dobra s glavom, ona treba stručnu pomoć. Milica, gospođa Milica. Milica, mislim, ja sam ovo gledala, pa mogu najdje i na osnovu možda toga i šta znam, nemam pojma i ovaj period dok sam tu. Milica je dobra osoba, dobra žena, vesela. Jeste, istina je da mnogo priča, ništa novo ne mogu da kažem za nju, što već svi ne znamo. Ko je dalje? Žiža. Gospodje Žiže. Gospodje Žiže, pa o gospodje Žiži... Malo mi je nezahvalno da pričamo o gospođi koja ima toliko godina, ali da je igrač i igrač je. Da, naravno. Da. Pa, gospođa Žiža meni iskreno ništa nije do sad ni učinila, ni uradila. Ono što je evidentno i što se vidi jeste da gospođa Žiža je malo halapljiva. Šta? Halapljiva. Da. Da, kao da se boji da će da ostane gladna ili žedna. Ja prva koja sam ušla ovde bez dinara, bez ičega, nisam ostala ni gladna ni žedna. To hvala ljudi svima. Ja mogu sad da potpišem do kraja dok sam ovde, da živim ovako, meni je top, meni pare ne trebaju. Ove ovde što dobijamo. Dalje, ko je gospođa Viktorija? Pa, žena je u svom fazonu nekom, ona je onako cooler, bar što se mene tiče. Dalje je Sloba. Sloba mi je... Sloba je super dečko, ovako dobar. Čula sam stvarno da je dobar, ali ono što meni iskreno... Neću sad da komentarišem situaciju, njih dvoje, Luna, Sloba, više mi je toga... ali Sloba kao ličnost je okej, dobar je prijatelj što sam mogla da zaključim. Po gledanosti svemu, mnogo me nervira to što nije muškarac, nego je ono, nemoj me pogrešno shvat, ali što se tiče veze te, dozvolio si, brate, da budeš žena, budi muškarac u svojoj vezi, budi ono što te Bog stvorio. Luna...
Pa ne, pa isto mi je mišljenje, iskreno. Ovaj, Luna mi je super cool cura, ono, blesava, luda. Malo je ovako, znaš, ono, dobro, to i ona sama zna i sama kaže za sebe da je razmažena. Sve hoće da bude po njenu. Hoće. Pa što mislim? I bit će. Pa ne može uvijek, ali dobro. Rekla sam da neću da komentarišem ovo situaciju njih dvoje. Matora je bog otac batina. Gotivim je jako, ono, mislim, ne znamo s tim i nešto mnogo. Upoznali smo se jednom i žena se ne sjeća, ali dobro. Pa čudno. Da je tebi lepo bilo. Samo kad se sjeti. Šalim se. Ne, super. Da, imamo zajednički prijatelj i ono, gotiv im je. Bora švalir. Ne, ovaj, za sad nemam stvarno ništa da kažem za dečka. Okej, mi je tu, je... Šta me gledaš tako, Marko? Ti? Ne, okej, da mene onda. Okej mi je, za sad mi je okej, ono, ne... Zebant je što mi je dobro. Sram to bilo, rekla si da je žiža halapljiva. Di si ti to vidjela? Pa vidjela svojim očima, brate. Okej mi je, Bora, za sad mi je okej. To je to. Ajmo, Saškice. Ne, iskreno, ja sam mislila da ovaj, kad uđem, pošto su mi svi Saška, Ana, ovaj... Saška je neko ko nije prvi put tu, žena ima ono, svoju nekakvu igru, što je sasvim okej. Ovaj, dobra je, zaista mene šta god da je trebalo, bila je tu, čak sama se nudi, hoćeš ovo, hoćeš ono. Nadam se, mislim, vjerovatno je to ovaj, njena neka majčinska, ono, probudi se da ipak smo mi tu djevojčice mlađe. Naravno. Ali da igra i lukava je, jako je lukava i ovaj, meni je super konje što ona krene, skoči na nekog i okrene se, znaš. Ovaj, ali to je igra, to nema, ne, mislim, nema ljutnje. Ima, ali ko hoće, ko neće. Da. Marko i Dina, njih ću u kompletu. Pa ne znam, Marko me nervira što ne poštuje. Mislim, ne mogu da kažem sad ništa novo, ali ajde. Ne poštuje svoju ženu, ovaj... Ne poštuje ni ona njega. Ali... A imamo dete. Pa to je sad upitno, da li imate dijete ili nemate. Imamo. Pa upitno. Ja kažem da je upitno, ti shvat kako hoćeš. Ma ono, prljavi su mi, brate, ne znam, prljavi su mi oboje. Dalje, jo, zvrk mali. Ma ona mi je preluda, znači, Zorana je meni, podsjeća me na moju prijateljicu, najbolju je stvarna, zove se Zorica, ono, tutnu. Znači, vrckava, blesava, iskreno uvijek, ono, zagala mi kad neko nije nešto pravo. Blinda, pa ono, pa i ja isto, ali dobro. Voli mi. Ja tebe. Sanjica, pa ono... Šta hoćeš? Pa tiše, čuju se ljudi, ne čuje tebe uopšte, ajde. Dobri, ja ne mogu da ga... Ni neću. Ja ću se nevrlo na njega. Na koga, na? Pa ja Marka baš onako volim. Posebno, od svih, zašalim se. Sanja mi je okej, djevojka. Ne znam da li smo nešto... Nismo mnogo komunicirali, ali ono, kapiramo se, tu je... Mislim, sve su cure tu, što mi je baš, ono, drago. Pa možda napolju, brate. Ovaj, nisam, ono, imam neke informacije s vana, mislim, neću sad da iznosim ništa dok me ne čačne, ali, ovaj, ne znam, okej mi je, bitno je da je okej prema meni, to je to. Anči je isto ovako kao... Jelena, ja pričam! Alo, pričam kako ja hoću, za koga hoću, čuti, zeljam, nekulturna. Imam pravo da se ja... Ne imaš pravo dok
priča. Ja samo kažem ne razumem. Nema, ne možeš ni da kažeš. Da, to izvoraviš da je ovo neka najzda. Anči mi je super, cura normalna, cura tu je malo kao izgubljena još uvijek, bez obzira što je tu toliko dana. Čini mi se kao izgubljena još uvijek, ali je stvarno okej, super cura. Ovaj ovdje prevarant, mali, ne, ovaj, Dušan, kao Dušan. Pa nemam nešto neko pretjerano mišljenje, ni da je ovakav, ni da je onaka. Iskreno mislim po onom što sam vidjela na Pinku i što znam neke informacije s polja. Dečko je prevarant i baš je prevarant. A ja sam cool, evo što sam da se vidio. Ja sam baš cool onako, baš sam cool. Šalim se. Ko je prevarant? Dušan. Dušan prevarant? Da. Da. Šta se skeslaš? Mučenik, nešto se svađa, niti priča. Ajde, bolan, čuti kad ja pričam. Pusti me da izjasnim se za stolom što... Ti normalna. Viš koliko si bitna produkcija, ti još nije dao izgleda s komentari. Bravo! Bravo. Samo da vam kažem, ne zna nikad... Ne možeš da kažeš, ne možeš da kažeš. Ne možeš da kažeš, ja pričam. Tako je. Alo! Uđu da galani malo. Dalje, Mina. Znaš kako, Mina mi je... Iskreno mislila sam da ću prvo da se sa njom posveđam kad uđem ovdje. Da, iskreno, zaista mislila sam da ćemo se posveđati. Mislim da mi malo rovari stvar, to me počinje nervirati, bez pitanja. Zašto? Ne, ja sam tu, ja ću uvijek da dam što mogu i koliko mogu. Šta si rekla, ne daš, ja slabo čujem. Zlatnu ribicu. Znači i vaša je zlata. Moja je, znaš kako? Patina. Prostruko zlata. Dok ne vidim, ne vidim. Isto, dok me ne dira, neću da diram nikog. Naravno, nisam ušla ovdje kao bolid i da se ne raspitam o nekom iz prve ruke neke njihove živote i životne situacije. Okej mi je za sad, to je to. Jackson, Dž ili Dž? Dž. Brat. Pa ono, lik je u svom fazonu, fura svoj fazon. Ovdje je najbolje mu leži uloga gazde, jel se gazde? Vođa. Vođe. Stvarno ide, ono, aj čao. I predik za medalju, ljudi. Vi ne vjerujete šta je ovo. Ne, cool mi je ono u svom fazonu i dopada mi se to što radi. Nek nastavi tako kako jeste. Gracias. Sale tu, ne znam, pokazao mi se kao okej lik prema meni. Ono, hoćeš cigaretu, hoćeš kafu, hoćeš ovo. Mislim, većina vas jeste, ali dobar je, da. Janjuš, ono, on mi je ono... Preku lik, dok sam ga gledala i... Ovo je najiskrenija djevojka, Rosa, što je pričala. Nikad iskrenija djevojka nije bila. Evo, ne moram priznati, iskreno. Čekaj da čujem, znači kada... Pozdrav za moje fanove. Ne, on mi je kralj, on svi ovdje zove ljubavi. Znaš, on mi je baš cool. I moji favoriti, ne znam, ili se smije tu reći? Mi smije. Da, i dok sam gledala ovo, su Miki i Janjuš, definitivno. Hvala mi, hvala. Najiskrenija. A Miki, mislim, šta reći za Miki, a ono, on je... Da pripremiš Miki ručak. On je Najiskrenija. Nosioci ove, da kažem, igre su za mene Mića i Miki. I super igraju tu ulogu i... Koju ulogu? Šta ja igram? Ja ću još karim i pušim. Što lažeš ti sad? Pa kako sad kažeš da sam najiskrenija sa... Zajebalo se. Ne, one su mi stvarno ekstra likovi. Hvala. Za sad, ja pričam do sad ovo, ne znam šta će biti poslije ovog sastanka. Napašite Jelena da si kurva, sigurno. Znaš koliko me zabole šta Jelena i Maca kažu. Ja se malo samo špredam sa njima. Isti slučaj. Tanja je ono...
lik koji... Ona, nju još nije jasno šta će ona tu. Ona je devojka zaljutala, brate, na seljake. Ne, ono, fazon, ajde urađu to, samo da nasjedim, ne ležim, ono. Ne kažem da je neradnik, radnik i tekako. Dobar je lik, pokušava se ona još tu malo ubaciti u dešavanja i to. Bar je moje to mišljenje, ne znam, moj stav. Bane, brate, ja dok sam gledala Zadrugu, ja čovjeka apsolutno ništa razumjela nisam. I ono, to je poenta. Znači, da lik je prebrz, non stop, on sve zna, ljudi, on sve jebeno zna. On bukvalno u sve jednu temu, ja ne vjerujem da čovjek može sve da zna. Znam iz koliko sam inteligentan tek. A ne zna, ali ne zna, to je fazo, a ne zna. Milan je onako okras. I to ti više? Da. Kako? Šta bi teo? Šta bi teo? Dobro, kosačka je reka. Evo, odmako je glavu. Ovo je Milan. Tačno ovakva faca, to. I top. I next. I treba da budeš zmija, treba da budeš... On drži ono, žakera ima uvijek u rukavine. Ima malo superblankiranja. I treba takav jedan lik da je ovde i da se, ono... Vlada situacija. Da ima i oni koga dogovaraju, ne samo ja. Naravno. Fića. Fića. To stima. Ono, lik debi. Šalim se. Dete debi. Dete debi. Ne, cool mi je lik od zasada. Blesav je, šali se, zajebava se. Možda čak najviše do sada svih ljudi ovde. Cool, dobar je. Izgubila si ping-pong loptu. Dobar si, Marko. Mislim da je u gaćama tamo negdje u garderobi. Šalim se. Unošenim ili? Samo da se ja proistušila. Teodora, pa nju sam rekla čak kad sam ulazila, ono, djevojka je tako bila sa stavom. Evako. E, ona je tako čak i ušla u studio. Dopadaju mi se tvoje pjesme, puštam ih. Kad radim, jel te? Iskreno, nervira me odnos parova. Predosadni ste ljudi, stvarno ste predosadni. Samo idete jedno za drugom. Ne znamo šta treba da radi. Samo jedno za drugom i samo... Ajde, bova ti da ćutiš. Samo idete jedno za drugom, samo ste ljubakate i ono... A šta bi ti radila da imaš ovdje dečka? Pa ja ne bi ovdje imala dečka uopće. To je tvoja stvar. Nama je lepo. To je moje mišljenje, brate. Jes. Da, ne znači da sam ja u pravu. Ja ovo dosta što sam... Kad ti ušla, rekla si da smo ja i sada bili najzanimljivija tema za medije. Pa za medije da, brate. Znaš zašto? Znaš zašto? Zato što se desilo to što se desilo. Znači, ljudima je to zanimljivo, nismo dosadni. Ali pas, da se to nije desilo, da ste se smuvali, ne bi bilo ništa. Bili bi ste toga nezanimljivi, total. Dobra je djevojka, nemam ništa ono sad da mi je nešto napravilo ovo, ono. Niko mi ovdje ništa nije sem one tamo nebitne osobe. Šampioni! Dobra je cura, slatka je, lijepa je, ima stila, ima svoj fazon, to poštujem, samo naprijed, to je to. Ne imam sad nešto wow mišljenje, jer nisam uspjela još uvijek da te ono provalim, ali za sad sam i cool. Anđelo je mnogo sladak i mnogo dobar dečko, ali je pod uticajem Teodore, jel te, što je i normalno. Isto, pa ja sam gledala, da, nema mišljenja, pa sam od Mikija pokušao. Čekaj, bre, dosadno, bre. Normalan je, dobar dečko. Ono, juri se, samo, ono, gdje ona, to je to. Nema, ono, super dečko i to je to. Za Jelenu... Jel' ono Jelena? Šampioni. Priča o tebi. Jel' to Jelena? Šampioni. Ne, upravo za konje nemam ovaj komentar. Zorica. Čeka da čujemo meni priča. Jelena... Pa završi!
završila je. Moram da odgovorim repliku ima. Nema komentara. Nema komentara. Na ovu repliku samo... Nema sad replike, alo! Nema niko ništa, ja ću... Ništa! Bravo, šampioni! Vi šampioni! Čedom! Čedom! Ovo je toliko izgledala priča da je... Mi svi se žaljevamo zbog ovog što radi. Mi niko se ni ne buni. Na meni žao ove žene, ljudi. Ovo je žale, znam ih da ljudi koji nju vole vide da je prsla. Ljudi, žena se ponavlja, prsla, ovo je jadno. Ma nema, ne, ja nemam komentar. Meni žao nje, Milane. Ovo ti je goras nego Smilja. Bravo. Isto Smilja. Nema dakle, tačka kraj, alo. Smilja, ona se ponavlja, meni nje žao. Alo, Marko, gde da guliš ovo, ti... Marko, debolan, gde reci ovaj? Pa... Ko je na redu, ajde. Pa ti treba napraviti mir ovdje. Ajde. Ljubice, ajde. Ajde, priča Zorce. Moraš s njom ono gu, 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 ajde. Za Zoricu, mislim, ženu, kao i nikog ovdje ne poznajem, ona je za mene frajer, jedan ozbiljan frajer. Lik koji naravno ne da na sebe i drugačije nego do sad u svim realitijima i iskreno malo sam se plašla nije kad sam ušla, ali kad sa nekim sjediš i gledaš ga u oči vidiš da to nije to što ljudi možda napoju što je prikazano. Nemam šta, ona je men frajer, žena frajer i to je to. Sarita, nema na čemu. Sarita je jedna ovako pahuljica, nježna i ona samo ovako priča i ona nikom ništa loše ne misli. I tako je sva dobrica. Nikome loše. Alo, bolan, imam pravo da pričam što ja hoću. Dobra je djevojka i tačka. Pahuljica. Šampioni živeli do četvrte. Marko... Ne, Marko na kraju kada. Onda lepo gleda. Pa ja sam na kraju. A ti si na kraju. Pa ne mogu ja Mića, ja obožavam Mića kada on ubaci zvrk i onda se svi igraju oko tog zvrka. Sve moje. Mića je Mića, ne može da... Ne postoji više ni jedan Mića, ni će kad da pušti. Hvala. A Marko... Pa ne znam, on mi je... Ja sam njemu odmah rekla da mi je šućmurast. Od očiju pa nadalje. Šta to znači konkretno? Pa ni sladak, niti kisel, niti gorak, niti... Ne znam, brate. Ne, nemam Nisam još... Okej, ovako, konta zajebanci moje, ja njegove, što je okej, što mi je bitno. Ali sad neko mišljenje da je ovakav lik... Nemam, šućmu rast. Odlično. Eto, hvala za... Ljubim se i grlim sestice svoje... Zoćo, Bočko, Tančita. Ljubim vas, ljudi. Ne, slušajte, ljudi, aj stvarno brze replike po dve rečenice. I bam, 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 bam. Idemo na Filipa. Može. Evo Sloba prvi, ajde. Evo, replike će trajiti. Ne, brze replike, rekao sam dve rečenice i ćao. Budite jasni, nemoj se ponavljate ko papagaj. Ko kaže nešto, nemoj ponovo da ide. Zolite sedmi. Replika, komentara, dobro. Evo, ja ću izneti svoje mišljenje, naravno, koje sam izgradio. Mislim da Aleks, kad je ušla super riba, mislim, ova devojka je okej. Samo što mislim da je ušla vrlo pripremljena, da je znala odmah s kim će, kome će se ušlihta, kome će se zameri i s kim će da ostane neutralna. Mislim da je, kako se zove, joj stav koji je iznala da to uopšte nije njen stav iz glave. Mislim da je to stav koji je ona izgradila da bi što duže ostalo u realitiju. To je moje mišljenje. I samo me zanimaju tri stvari po kojima si ti zaključila da sam ja žensko. Vezi, eto, da mi nabriš, to je to. Brate, čkaraš za njom, što ona kaže, tako mora da budi, ne imaš svoj stav. Ajde, kaži mi tri konkretna primjera na kojima si ti to zaključila. Ja baš mislim suprotno, ajde. Pa eto je, rekla sam se. Situacije! A po čemu si ti zaključila da je on žena? Ne, pa okej, eto. Pa brate, evo, ja sam dve rečenice izdao, brate. Prvo, ste čuli sad. Ne čuje ovo dvije sekunde. Ajde sad. Šta? Ovako. A to su tri stvari. Gledala sam situaciju koja je bila kad je žena ušla. Prvo, to je bilo toliko degutantno. Lik se izgubio, nije znao šta da radi. Dobro, to smo čuli jedno 500 puta. Pa, brate, to se dešavalo, samo se to dešavalo. Bila je priča samo Kija, Luna, Sloba. Kija, Luna, Sloba. Dobro, i?
Da, ovaj, dečko nema, ono, nije se izjasnio ni tad, ni... Pogotovo kad mu je majka ušla, onda je rekao sebe, okej, okay, sad ću da budem sa Lunom, dotad je... sviđaš mi se, bit ću s tobom, ko jebe ženu. Kad izađem, kad raščistim sa njom, onda ću da budem s tobom Luna i to i to. Ali vi svi sve znate, mislim, a niko ništa ne zna. Da, mislim, nemate pojma. Okay. A znači, po tome je žena. To što ste vi, ako ste, pošto ste rekli da ste se već kadali, to što vi pričate dok ste kadate, ja ne mogu da... A što ti tako izražao?